ovoj emisiji poseti smo malinarima u zapadnoj Srbiji. Pratimo put maline od proizvođača do kupca. Naši domaćini su članovi porodice Muratović iz naselja Konjic u opštini Osečina u Kolubarskom okrugu. Trenutno se nalazimo na oko 600 metara nadmorske visine. Kažu da je malina na tim visinama jedna od najboljih. U ovom malinjaku se uzgaja vrsta Glen. Sad ćemo je probati kakvog je ukusa i videti kakvog je izgleda. Dobar dan, Nataša. Dobar dan. Mogu li da probam jednu malinu, čisto da ocenimo ukus? Izvolite. Miris svežine. Ukus. Ne mogu rečima opisati. Ima onako i sladak ukus, ali dovoljno onako kisi, tako da nije naporna. Inače, ovaj malinjak je juče bran, tako da on je na redu da se bere za dva dana. Za dva dana? Da. Vidim, kosite travu, pripremate teren. Da, da, pripremamo teren. Inače, mi svi beremo u papučama. Aha. I radnici i mi beremo u papučama, tako da mora da se održava. Da. A ima li malo neprijatnosti, tipa zmija, dosta i to? Desi se. Desi se? Desi se ponekad. Koju površinu obrađujete? Inače, mi obrađujemo trenutno 2,5 hektara. Na ti 2,5 hektara imamo 4 vrste, 4 sorte maline, koji su nam na različitim mestima. Ovde je Grenaple, na drugoj njivi je Fertodi, na trećoj njivi je Vilamet, na četvrtoj je Miker. I koja je vrsta ono najbolja, da kažemo? Što se tiče roda, što se tiče ovogodišnjeg roda, Ferdot i Glen su se pokazali najbolje. A u stvari za konzumiranje je Vilamet. A kako su uticali ovi vremenski uslovi, odnosno vremenske neprilike na... Pa nije baš da su bili povoljni, bile su nam mnoge kiše, pa se pojavilo glinje po lišću. Tako da to, kad radimo organsku, ne možemo baš da je sačuvamo od glinja. Kad su loši uslovi. A gde vam se nalazi ta druga Fertodi, kako Izvolite, ste rekli? Izvolite, pokazat ću vam. Ajmo. Znači, ovo je ta malinica. Da, ovo je, na ovoj parceli je Fertodi. Druga godina. Inače, i on bran sutra je na redu. Ali baš se vidi razlika, moram priznati. Da. U plodu. On nije, on mora da bude crveno, svetlo crveni. Izvolite. Znači, ovo je Fertodi, je li tako? Tako je. Ova je još slađa. Ne kisi i još slađa. Odlično. Muratovići, iako zajedno rade u malinjacima, ne mogu sve sami da postignu. Angažuju do 10 radnika kojim pomažu oko branja i drugih poslova u proizvodnji crvenog zlata, njenog veličanstva, maline. I kolike su dnevnice njima? Dnevnice su 4.000. 4.000, aha, je li to samo dnevnica, imaju obezbeđen ručak, smešte? Samo dnevnica, imaju sve obezbeđeno. I kako je ove godine što se tiče, je li on se isplati to? Pa ove godine ćemo verovatno biti na nuli. Prošle godine je mnogo bilo bolje, imali smo dobru cenu. Inače, ovo je organska proizvodnja. Probali smo, dakle, Glen i Fertodi, ostala nam je i treća vrsta. Ona se zove Vilamet. Ova je kisela. Kisela, ali se meni iskreno dopada. Dakle, ovo smo rekli da je kiselo slatka, ova skroz slatka, a ova kisela. Zašto je rod ove godine podbacio? Padala je kiša non stop, nisu mogle čele da rade. Inače, za organsku proizvodnju veoma su važni vremenski uslovi. U ovakvoj vrsti proizvodnje vrlo je važna saradnja sa strukom. Konsultujemo u stvari poljoprivrednu stručnu službu iz Valjeva. Sa njima se savjetujemo i oni nam daju, recimo, koje preparate da prskamo, šta je dozvoljeno za organski proizvod maline. Preparati kojima se tretira ova malina su ekološki i zato ona može da se jede odmah posle branja. Takva malina je ranjiva pa je zbog toga na većoj ceni. Dodatni problem u njenoj proizvodnji je to što Muratovići nemaju sistem za navodnjavanje. Nemamo ga jer, recimo, jedne godine mora cijela porodica
da radi da bi bušili tu arterijsku vodu. A mi nemamo posla čega da živimo. A da li ste probali da se obratite državi povodom problema sa navodnjavanjem? Nismo probali, ali pokušavamo i u narednom periodu da konkurišemo kod ministarstva ili kod države za te pumpe i za ta creva, za to navodnjavanje, da bi mogli da navodnjavanje. Najveći problem su nam bušotine. Država, ako budemo predali, država finansira creva i tako dalje. Ali najskuplje je bušenje vode, te arterijske vode. To mi ne možemo sami nikako. Tako je, to država ne pokriva. Da bi jedno imanje izgledalo ovako, šta je sve potrebno sem košenja? Kosi se, veže se, direke se udaraju, sve se radi, žica, ovo, ono, sve. Koliko traje jedan vaš radni dan? Ceo dan, od 7 do 7 uveče. Naša malina sada započinje svoj put. Gde će završiti, ako ne u mom stomaku? Gde odlazi ova malina sada? Ova malina predajemo u Mojković. Znači, svu malinu koju naberemo, potovarimo u kombi i teramo u Mojković. To je nekih 50 km odavde. Tamo su nam najpovoljnije trenutno cena i tamo je predajemo. Po koje ceni dajete? Trenutno je organska 400 dinara. A koliko je prošle godine bilo? 700 dinara. I koliko naberete tokom godine? Ajde, na primjer, ova godina sad. Pa do sad smo nabrali neki 5 tona. Ja se nadam da ćemo imati i ove godine jedno 8 tona. Sve zavisi, jer dosta je uticalo kiša što je bila. Nije, pričali smo već o time. Ja mislim da će biti do neki 8. A kad su malo bolji vremenski uslovi? Pa bude do vagon i po dva. I koliko je to tona? To je 15.000 kilograma. Do 20. A šta se desi kada malina podbaci, kada ste na toj nuli? Šta onda radite? Evo ovako, mi da se završava ova malina, mi imamo i kupinu. Onda kad oberemo kupinu, kad se završi kupina, znači kupina bude nekad baš jeftina, a nekad ima dobru cenu. Kad se završi ta kupina, mi odemo u dnevnicu. Znači, za nas ništa nije teško raditi. Mi radimo non stop, znači 365 dana u godinu. Non stop se radi. Ili sušimo šljive, ili pakujemo šljive u nekim firmama. Znači, sve radimo. Gde god ima posla, mi smo tu. Videli smo put kojim smo došli do vaše plantaže. Koliko on zapravo utiče na kvalitet maline? Mnogo utiče. Mi ovde proizvodimo prvoklasnu robu. Fali nam između 2,5 km asfalta. Što uopšte to nije mnogo, a nama bi mnogo značilo. Zamislite pun kombi, truska vam, ta malina se gnječi, lomi. To više nije prva klasa, to je druga klasa. U domu porodice Muratović svi su na okupu. Domaćinski su nas dočekali uz posluženje i hladno piće na visokoj temperaturi. Da bi do ovoga došli, do predaje maline i branja maline, mnogo se radi. Radi se od februara, zavisi ako je zima malo blaža, radi se cijele zime. Kreće se sa čišćenjem, vezanje, vađenje sadnice, pošto se mi bavimo i prodajem sadnice, sadnog materijala. Plevljenje, kopanje. Znači, mnogo je truda, mnogo je rada, a mnogo je uloga da bi do ovde došlo. U naselju Konjic, koji čini 73 porodične kuće sa oko 300 stanovnika, uglavnom romskog porekla, svi se bave proizvodnjom maline. Meštani su rešili da naprave zadrugu koja će im omogućiti da lakše dođu do bolje maline i veće zarade. Kad bi mi otvorili hladnjaču, nama nije samo cilj da zamrznemo voće. Recimo, mi zamrznemo voće ako je 200 dinara malina, 100 dinara, ne sviđa nam se cena. Mi ga zamrznemo pa prodamo, izvezemo recimo. Ali mi bi radili i preradu voća. Džemove, slatka, sokove i tako dalje. Mi to spremamo za sajmove, mi posećujemo sajmove. Kako može da izgleda na ovako jednoj temperaturi rad u malinjaku? Tegobno i nepodnošljivo. Zato se ljudi u ove sate isklanjaju, ne beru. Jer sam uzgoj maline je visoko zahtevan. Treba mnogo ljudskog rada, znanja i velike strepnje po kojoj ceni i kome će to prodati. Nema uspeha u uzgoju maline bez ozbiljnih ulaganja, jer je malina biljna, visoko zahtevna biljna vrsta. Naprimer, za podizanje jednog hektara maline sa svim potrebnim
radnjama koje treba izvesti navodnjavanje i zaštita od grada treba 30.000 evra po hektaru. To obezbeđuje uspeh u uzgoju maline, jer pravilno održavanje kasnije, naravno kad se zasad zasnuje, traje oko 20 do 25 godina, ali sve zavisi od sorte. Moraju da poznaju sortu i da je pitaju, a šta to tebi treba da ti dam? Ovogodišnja niska cena maline, zbog čega mnogi proizvođači zapadne Srbije organizuju proteste, a neki prosipaju malinu na put, rezultat je lošeg menadžmenta prodaje ovog srpskog brenda koji Srbiji stvara veliki deo BDP-a. Veliki su se donekle izvukli iz toga, mali su kolateralna šteta, njihova malina je ostala na lageru, dok je otprilike koliko nam je nobe na lageru toliko uveženo od naših konkurentnih zemalja, što je poražavajući jedan podatak gde smo dogovorili da 2 milijarde bude od kreditnu liniju podrške malinih hladnjačama za isplatu roda 2022. godine proizvođačima. Posle toga je izneta, doneta i uredba na sednici vlade Republike Srbije. Do danas danije mi nemamo ni jedan realizovan kredit koji je trebao da bude plaćena malina iz 2022. godine. Tako da već je počela i prikrajuje berba 2023. Mi imamo sad dva problema, imamo prošlu godinu i u cenovnom smislu i u svemu. Srbija je treća u svetu po ukupnoj količini proizvedene maline, iza Rusije i Meksika sa nešto preko 120.000 tona. Ove tri države svake godine obezbeđuje više od polovine svetske proizvodnje maline. Sa više od 17 kilograma maline po glavi stanovnika, Srbija je vodeći svetski proizvođač. Ako se pravilno uzgaja malina u našim uslovima, iznad nadmorske visine od 500 metara, neozbiljno je upoređivati kvalitet maline poljske i naše. Naša je malina začin za poljsku malinu. I za Čile, to mi je rekao čovjek iz Čilea. Kaže, gospodine, vi ne znate kakav kvalitet imate. Ali isto tako, treba znati da i malina potiče iz šume. I ne gajite je bilo gde. Malina traži mesto. Opet ponavljam, pitajte malinu šta ja treba da uradim da budeš najbolja. I zato srpski malinari, reklo bi se s pravom, traže od države da malina dobije status proizvoda od nacionalnog značaja uz zaštitu interesa proizvođača. A kako izgleda kada malina stigne na pijacu, proverili smo u Valjevu. Kada ova malina dođe na mesto koje je suđeno, možete je uzeti i po 400 dinara po kilogramu. Ako hoćete i više, može i po 300. Ova vrsta maline je tulamin. Kažu da je najbolja. Složila bih se sa tim. U Srbiji od maline trenutno živi oko pola miliona ljudi. Šta će biti ako se ne nađe rešenje za postojeću krizu? Od maline može da se živi. Mnogo uloga, mnogo rada, mnogo muke, ali može da se živi. Mi od maline inače održavamo našu decu, ispunjavamo im svaku želju, gradimo kuće, ako je potrebno auto, kupuje se auto, ako je potrebno, znači sve je to od maline i od naših ruku. Očekujemo da ćemo uz pomoć zadruge srediti puteve, da ćemo kroz neke donacije dobiti vodu, zato smo se udružili. Jer smatramo da zajedno možemo malo više. Mi volimo ovaj posao. S time se bavimo kako smo se rodili. Šta god se radi s ljubavim, uvek ispadne na kraju dobro. Mlađi sin Saša nedavno se oženio. Mladi bračni par zajedno sa starijima radi u Malinjaku. Supruga je pedijatrijska sestra i lako bi mogla da nađe posao u inostranstvu, ali za sada ona i suprug odlučuju da čuvaju tradiciju porodice Muratović. Ne planiram da napuštam to. To je od starina naši i tako je ostalo. Tako se nadamo i za dalje. Znači čuvate tradiciju? Čuvamo tradiciju. Znači ništa, inostranstvo? Ne. To ne. Selo je selo. Sad nam je još lepše kad zajedno beremo po celu dan. Hoće li uskoro deca, jesu u planu? Ne, još uvek. Mladi smo, pa hoćemo malo da se izgradimo, pa... Sa ukusom maline u ustima, oprostili smo se od sela Konic i naših domaćina. Dikamen, rudesa stete, bahtale, a vena meni džepale. Uviđenja. Malina je Muratovićima donela sreću. A ona i ja odosmo dalje. Naše domaćine ostavljamo da čuvaju tradiciju.